Ali čekaj, zaka je to sad cringe? E, kužiš. Pa tako i mi imamo problem. Pa, mi imamo, ukratko. Da. Ako, ajmo se predstaviti. Pa, nije nas bilo, ajmo se predstaviti. Ako su ljudi zaboravili. Bok svima, moje ime je Maša, sa desne strane sjedi Nina, bok ljudi. Sa lijeve strane sjedi Filip. Ili vaše desne, Janček. E, ili vaše desne, ili Janček. I dobrodošli u podcast Nemoj me. Nemoj me. Ne mogu reći da krećemo sa novom sezonom, zato što to nije istina, to ne bi bila istina. Nego šta se je dogodilo? Naime. Šta se nije dogodilo? Ništa, ja sam se probudila jednog jutra i shvatila sam da se bliži Valentinovo, za neke dosta onako osjetljiv dan, za neke užasno iritantan dan, ali ono što smo shvatili je da će sigurno taj dan biti povećan broj dejtova. I kupovina ruža i bombonjera i inih rekvizita. Trošanja novaca. Po meni bi se reklo da sam ja jedan veliki pobornik tog dana, ali u bitu. Ali okej. Okay. I shvatili smo da bi mogli mi, odrasli ljudi, puni iskustava, vama dati upute za prvi dejt. Da, mi smo ti ljudi. Kako dejtat u odrasloj, htio sam skoro reći po odmah. Odmah. Ali u odrasloj, u odraslim vremenima. Slušajte nas i sve će biti dobro. Ovo je specijalna epizoda, dakle ne snimamo, nismo krenuli sa novom sezonom. Da li će se nova sezona dogoditi ili ne, to vam još ne možemo reći. TBD. Ovisi kako će ovo proći, budimo iskreni. Ako bude puno lajkova, puno komentara, share. Ako budete htjeli još... Da. Zezim se, reagirajte na epizodu kako god hoćete, uvijek volimo čitati vaše komentare. Bez pritisa. Ali čuli smo da smo ljudima falili, onak dosta bilo tih komentara da diste, pa evo nas. Da. Malo kaplja neki komentar. Svi su pitali, a niko nije pitao. Kače beba. Je, kače beba, kače sada i kače podcast, nemoj me. Znači, to su tri najosnovnije pitanja koje dobivam na Instagramu. Tu smo i dalje, imamo Instagrame. Kako ko? Nina je malo zakržala, možete ju zapratiti, možete to vratiti. Gle, zapratite vi mene, ali meni se malo ne da. I to je sasvim lično. Živim u offline-u. Dobro je. To je okej. Okay. Dobro je. Ti, ja sam ti i dalje na Instagramu. Ja sam, da ne bi imao nekakvih eksplicitnih prizora, sakrio svoj prst, ali zato dođete na moj Instagram, exclusive content je there, bez flastera, pa evo. Kao neka nemam situacija na povodu. Pa bila nemam situacija, ali imam još jednu bolje, ali o tome ćemo kasnije. Ja sam i dalje isto tu Mešina Beauty. Otvorili smo TikTok, nemoj me. Možete tamo pronaći malo nekakve super situacije iz starih epizoda i starih sezona, tako da zapratite nas obavezno. Stavljat ćemo naravno i nekakav možda novi kontent. Ofriškajte svoje znanje. Tako da tu smo na TikToku, zapratite nas, a dakle ništa. Upute za prvi dejt je tema današnja, a imamo situacije za početak. Može, ajmo. Dobro, hoćeš li ti krenuti s nemoj me situacijom? Da ja krenem. Pa evo, nemoj me situacija od prije nekakvih mjesec dana koja je poprilično šokirala Luku i mene. Naime, mi smo prije... Luka, koliko smo kupili auto? Prije godinu dana smo kupili auto, fini, crni, novi, netaknuti, i nije bi doslovno imao grebotine na sebi kada jedan dan... Došao sam do auta i vidim cijela prednja lijeva strana izgrebana. Znači, ne ono kao neko je slučajno, ono, znaš, dogodi se. A na što je ličilo to? Kao ključ ili auto? Ne, to je baš auto bio. Znači, neko je izlazio iz parkirališta i fino ga... A čim? To kao retrovizorom ili kao... Ne. Ne, donjim dijelom. Znači, kao svojim autom. Svojim autom, ali to je, znači on je moračut. Znači, to je cijeli prednji dio Zagreba. Nije samo da je čuo negdje i osjetio. On je to sigurno osjetio. Pikaću ga i taj je otišao u njeru. Tako se vraćamo. Zapipkaćemo. Se vratio, nije mi ostavio broj. Znači, nije ništa ostavio, nego je sam otišao i fakat onak, nemoj me. Znači, stvarno ružno. To je fakat dno. Mogli smo se dogovoriti nešto. Znaš šta, možda ste se mogli dogovoriti, možda se bojao da se nećete dogovoriti, samo da ti je napisao prosti. Da. Onak, a možda čovjek nema papira. Uvijek ima i papira. A ne znam.
ako greš. Ja sam znao. Ne, fakat sam ja napisala, oprosti, nije mi ostavio broj, to bi mi bilo još gore. A što se meni znalo to gore? A još gore bi ti to bilo. Onak, oprosti, šta oprosti, ono, moram ne, svoj... broj tro... Ne znam koliko da, tisuća, dobro, da, to popravim. Ja sam... Imao si papir da napišeš oprosti, ali ne i za broj. Da. Kao. Apropo papira, se znao sparkirati ono neko nezgodno mjesto, možda ali kratko, ono, pa sam ti napisati kao poruku, vraćam se brzo, ako trebate izaći, skužno nemam papira. I onda se ne parkira. E, upravo to. Možeš. Ne, ali ove baš ljudi, znači, fakat nije onak slučajno neko greba, jebi ga, znaš, nekad malo jače otvoriš, da, malo jače otvoriš vrata, pa, znaš, ono, kao... Jesus, ova sve bipka, ono. Ali, ovaj, da, evo, to je moja neoma situacija, onak, ljudi, nemojte biti te osobe, pazite. Janček? Jao. Ja sam imao baš filmsku jednu situaciju, jedan dan, znači, trebam krenut na posao. Mi sad nećemo praviti da kao prvi put slušamo Janček i nama poslu. Kad već pričamo ekskluzivno ovom kontentu, ako niste zapratili moj Instagram, tamo ste mogli svjedočiti u situaciji. Pokazat ćemo i video. Nije mi se to nikad do sad dogodilo. Naime, kretao sam na posao i uđem u lift, stisnem -2, idem u garažu u autom, jel? I dolazim na -2 i baš ono filmski. I taj moment, znači ono kad lift sjedne, dođe da je t. I ono, ona sekunda prije otvaranja vrata. I sam se kompletno zgasi. Nestane struje. Strava. I ja kao rak, okej, kaj ćemo sad? I u tom trenu mi samo prođe kroz glavu da je kao prije 2-3 dana neko, ali jednostavno uguži svoje, ono, mislim, ko prati to. Imam grupu stanara na WhatsAppu. Neko je samo, čak ne predstavnik stanara, nego neki od susjeda koji actually to prati. Ja ne znam, ljudi, da li vi pratite možda obavijesti na web stranici jednog renomiranog distributera električne energije? Ne, baš nije mi to ako bookmark. Uglavnom, neko je samo od susjeda napisao kao da će taj dan biti od tad do tad kao nekakav planirani outage, jer se nekakvi su radovi. I i bit će nestaće struja. Ali ono, to je bilo prije 3 dana, ja sam, znaš, u žurbi, ujutro žuriš, totalno zaboraviš. I nije to problem što sam ja u liftu zatvoren, nego što tek tad kreće horor. A čekaj, ti si točno pogodio moment u kojem je nestalo te struje. Točno, on, znači neko je u taj u tom... jel, renomiranom distributeru električne uvako. Čekuj kao da uđeš. Zajedno su, znaš, taj moment, kad... Na kameri pratili. Bam, stopka. Sam se zgasila. Ja kao onak, kao, ne znam, razmišljaš, možda ima nekakav pomoćni generator da su ti liftovi ne... Ne, kompletno sve nestalo. -2, nemaš signala. Na sreću radi onaj pozivni centar, zvonim ja to, dobro, evo, skrenut će serviser, okej. Okay. I ja rekao, ne znam di sad taj serviser može biti u Sesvetama, može biti kvart do. Ja sam na zapratu. I sve okej, okay. I u tom trenu, kroz nekakvih par minuta krene, kako nekako resetiranje lift. Vrištanje. Krene takav jedan ono horror, nesnosni zvuk kojeg ćete vidjeti na videu. Da je to postalo baš horor. I nije samo to problem, nego što ta konzola gdje je to počelo bipkat ne radi više. Znači ti ne možeš više ni pozivni centar nazvati, jer kao preko toga nemaš signala. Isus. I kao onak, ja rekao, ne, gotovo, kao živčani slon. Kao 5 minuta još živčani slon. Jesi klaustrofobičan? Ja sam klaustrofobičan inače. I kao pokušavaš disat, nema zraka, još razmišljati... Mobitel, nemaš signala? Ne. Pokušavaš razmišljati kao da sam barem na prizemlju ili na prvom ili na drugom katu, nego -2. Baš pod zemljom. Kao još sam pod zemljom, ali kao možda je dobro, jel da sam na 2, pa otkači se liv, odes. I ja nekako do vrata ovako. Do vrata hvatam signal i uspijem ja dobiti centar na jedna crtica. Ja rekao, gospođo, mi smo sad... Nismo se mali. Ja bih vas molio, ne, samo se vi smirite, a oni ono, valjda ne znam, da prođu neki tečaj. Još je bila neka Bosanka, ja sam dobio neki regionalni možda centar, pomenem. Gospodine, smirite se, ne, to je Srpkinja, kao smirite se, sve će biti u redu, ove krenuo je serviser prema vama, kao, i rekao, gospođo, molim vas, požurite se, jel vi čujete ovaj zvuk iza, ovo stvarno nije dobro za moje mentalno zdravlje, požurite se, a stvarno je došao dosta brzo, 20 minuta.
20 minuta u mrklom mraku pod zemljom. Da. Čekaj, ti 20 minuta u onom vrištanju bio. 15 ili nakon 5 minuta krenulo. Neki 15 minuta je to vrištalo. Šta si radio u to? A šta te prolazilo? Ja držao zdravno. A ne ozbiljno, kao šta? Šta te prolazilo kroz glavu? Pa ništa, kao da li će ovo trajati. I onda su mi se ljudi, hvala vam, javljaju mi se na Instagram, javila mi se jedna cura da je dečko bio 3 sata u liftu, zatvoren. Mm-mm. 3 sata. Dobro, ne. On ima ovaj zvuk. On ima ovaj zvuk, pa je okej, okay, ali 3 sata. I rekla da više od tad ne ide liftom. A ti? 15 katova, on ide pješko. Pa idem. Da. Pokušavam, najgore je odmah se stupiti. A zamislim da li još u tom trenu bio i potres. A ne. Najgoto, ne bi tu sjedio. Mino? Ne mrem reći. Dobro bilo. Ne mrem reći da mogu parirati ovakvim. Meni je stabilno, nije bilo. Svaka čast, drago mi je da si ovdje s nama sjediš i da je sve prošlo okej. Okay? I da možemo napokon dati našim pratiteljima upute za prvi dejt. Za prvi dejt. Gledaj ovaj ples. Gledaj ovaj ples sad. E, dobro. Dakle, posrećilo ti se. I baš posrećilo. I dogovorio si ili dogovorila si dejt. Ok, imamo ga. Netko je pozvao, imamo ga. Tu je. E sada. Bolje vrabac u ruci, nekako ne ide. Bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Tako je. E sada, vi ste dogovorili date, ali još niste dogovorili gdje iće, kamo ište i to ništa. Znači, samo idemo na date. Dakle, ko sad, prvo, ajmo ovak, dogovorili ste date, ali niko nikog nije poznane kao, baš bi mogli ići. Znači, da li je... Oprostite, nisi rekla šta je ovo biti, šta će ovo biti? Pa rekla sam upute za prvi date. Ne, upute, pravilnik. Pravilnik u prvom dejtu. Daj ti meni to, da okay. To. Pravilnik. Neka uđe u pravilnik. Neka uđe u pravilnik. Tako je. Članak 1. Tako je. Bon ton dejtanja. Bon ton. Dakle, tko bi trebao, da li smo danas još uvijek se pitamo kao da li bi dečko trebao inicirati i organizirati date ili ženska bi trebala organizirati. Znači, da li se još uvijek o tom raspravljamo? Kakav ti je unutarnji osjećaj, tipa... Pa s obzirom da danas ima ne samo heteroseksualnih veza i dejtanja, nego i homoseksualnih, mislim da se te granice brišu lagano. Da, to sam krivo ovoga možda rekla. Hvala ti što sam me na to pocijetio i ispravio. Ok, neki ljudi ne moraju o tom razmišljati. Da. Ali neki moraju. Pa mislim da svega ima danas. Kako kome paše? Kaj ne? Pa ja isto mislim. Mislim da ne bi trebalo sad tu nešto previše razmišljati. Ako ti imaš neku dobru ideju za date? Da. Odmah, zašto je predložiti? Osjetiš valjda kad je okej da to... Mislim, ja sam malo ovak možda tradicionalnija, pa mi je nekak bolji feeling da me frajer pita za date. Ali ono, ako se osjećam dovoljno... Ne. Znači, dogovorili smo date. Dobro. Znači, govorimo ko organizira date, gdje se ide. Pa onaj ko je pozvao, taj organizira. Ali kao zajedno ste dogovorili. Onda kao mogli bi na date. Pa neko je inicijal. Aj, dobro, da, neko je morao pitati, niste u isto vrijeme pitali, mogli bi na date. Aj, da. Ko pita, taj organizira. Odmah. Ali nužno baš mora. Pa kao, tako je ne. A zato što ja te mogu pozvati na date, Nina, mogli bi na date. I onda ti kažeš, super, baš bi mogli... Imam ideju. Ok, ili se dogovorim. Da, znači ne previše sad se opterećivati. Ko ako neko ima neku dobru ideju... Spontan. Ili sam ti kaže pokupim te. Super. Znači ako je baš tako, pa ćemo vidjeti kao... Ja baš ne bi volio tu da nisi manijak. Ja ne bi tu nepredvidljivosti. Ne bi. Ti bi baš volio znati kao gdje idemo, u pa da se zna pripremiti šta da obučem, da se nam isplanira dan, da se zna... Pa dobro, pitaš ga kao samo jel... Nemoj ti mene samo pokupit. Reći će pa... Pokupit pa na ribiči. Ne, samo pitaš kao šta oblačim. Da, kao element iznenađenja, kao divlje je. Da, ne. Ne, ja ne. Meni je to super. A fora, da. Ok. Ako je skupo, može. Onda bilo gdje. Samo da je nešto je. Nemoj me u Mac. Nemoj da moramo po hladnoći kod tvari 3 kruga oko Jarona. Kao dolazim po tebe, kao zet mi u 8:10 piše da sam na tvojoj stanici. Jel to bed? Uči 17. Jel bedak nema? Pa nije bed. Nije bedak nema. Ne. Javim ti kad dolazim pa uđeš u tu 17. U drugom sam vagonu. Javim ti 10 minuta prije.
Uključiti lokaciju na WhatsAppu pa prati. Prači, pa ti dođi. Mislim, dobro, pa normalno da nije bedak, nema auto, ako imaš 18, 20, 25 godina, nađemo se. Ne moraš me pokupiti, nađemo se. Ok, doću. Ok, dolazimo sad, bez pretpostavke da nas vodi na skupu večer, ali to da je neopterećeno, znači dress code. Ok, mislim da su to bitne stvari. Ne, prvo stvari. Si di idemo. Dobro. Za dress code, pa, po meni. Pa dobro, nekakav cash, normal, znači da nije sad neka skupa večer, neko skupo restorato, znači... Neka srednje... Cuga, bručka, restoran, večera, da, srednje. Da, da, normalno. Nemoj ono pretjerat za pravi date, više neki cash, kao casual jeben. Ali nešto što je tebi pretjerano, nekom je normalno. Znači, možda da više, znaš, ono, nekom je kao... Ono, sad se, hoću reći da se ugodno osjećaš, znači ne možeš sad se napucat možda maksimalno. To. On kao, leži. To je najteže. Znači, meni je to najteža posljeć. Kao, želim se srediti, a kao da izgledeš. Ok, ajde, idemo recimo s pretpostavkom cuga večernja, 19 sati, sa mogućnošću da te odvede poslije na večeru. Aha. Kao idemo na cugu, pa onda ako nam bude dobro, možemo pa nešto pojesti. Kako bude, pa ćemo ići. Da li želimo suptilan dekolte? Ili dekolte je dosta dugo out već. Okay. Mislim da we don't do dekolte anymore. Stvarno? Kao nogica. Kao ni suptilno, ne? Na ne. Okay. Nisam pratila to. Pa ne znam, da pitamo Ivanu Nol, mislim. Koga? Našu navijačicu. Našu najpoznatiju navijačicu. Da. Ali ne znam, evo... Ja bih... Sorry, otkada imamo problem s dekoltejima? Ne, nemamo problem. Mislim da se sam ne fura više ako prije. Možda to... Tipa, možda u 20-ima smo baš kao... Ok, it's okay. Da. A možda sad... Kao sad su Dolce Vita. Ne Dolce Vita, pa, nego... Nori. Ok, evo konkretno pitanje. Dekolte na izvolte na prvom dejtu, da ili ne? Subtil, ne, ja pitam. Znači, na izvolte ne. Pa na izvolite, pa nećeš na doć pa staviti na sto. Mislim, ovisno koja vrsta dejta je. Da. Neko možda to želi. Nekom... Ali šta ako neko full želi? Šta znači vrsta dejta? Šta ono? U kojem bi to bilo kao ok na prvom dejtu? Pa ono. Deri. Čekaj, kao one night stand. Aha, pa da. Znamo gdje to ide. Znamo gdje to ide, pa... I znamo preko koje aplikacije smo to dogovorili. A ne. A šta se žena baš želi sjeći seksi kao dekolte? Zato ja cijelo vrijeme to govorim. Znači, treba, neke žene vole taj dekolte, ali sjećaju se moćno. Ja mislim da je, dobro. Ja mislim da je, nije problem do žene, nego problem je do muškaraca koji će to smatrati da je to možda... Kao, vulgarno. Da. Ljudi, u 21. smo stoljeću, oblači se kako god doći, mislim, nećeš doći gola. Da. To je distracting. Znaš, sad ti pričaš to, brutalne sise. Bježat će mi to oko dolje. Da. Bježat će. Da. Pa zato i oblačiš. Pa zato kažem, uvijek koji da. Moraš biti svjesna. Znaš, meni nisu jasne, one su, sad će se neko naljudi na mene. Neprezno, sa ovo je samo jedna epizoda, nemaš prilike se opravdati. Ali, znači, kad cura vuče dekoltena izvolte, znači, nemoguće da ti ne glam se isa, ali su kao predobre i onak super izgleda. I onda kad kao cura kaže, tu su mi oči. Onak, frende, ne vrem te gledat u oči, znači imaš dobre sise. Kao, znam da su ti tu oči, ali znam da su ti tu i sise. Pa si malo pogledam. Mislim da bi svi trebali biti kao full transparentni, znači. Apsolutno. Onak, ako si bukla, to je se full dobro osjećaš, onak, onda ja ne bi trebao imati problema znači, sa gledanjem. Znači, pa kad možeš izgledat super moćno i seksi s tim dekolteom, tako da cura fure, kaj apsolutno želiš, tako da... Dress code je zapravo na tebi i ono što je po meni Nina najbolje rekla, bitno je samo da se dobro sjećaš i da znaš što nosit. Tako je. A ne da prvi put obučeš da koltea sve ti neugodno i, znaš ono, a povlačiš to. A povlačiš. Znači, ako si za Dolce Vita, Dolce Vita. Tako je. Ako si za dekolte, za dekolte. Znači, ak Dolce Vita za kabanicu, za kabanicu. Seksi. Dolce Vita fakat može biti total seksi. Okay. Znači, došli ste na to mjesto. Nadoći ćemo do kraja. Dakle, došli smo na dej, došli smo na to mjesto o kojem smo se dogovorili i sad, meni je to znalo biti dosta onak, kao kaj grlim, kao ruka, kao hej. Znaš, kao šta je najbolje? Ono, jel bolje... Oprah, kao hej. Kao prvi put se upoznala, kao pružiti ruku i meni je to okej. Okay. Da. Ja sam Maša. A šta ako je hugger? He's a hugger. A ti znojan došao. A ti preznojan. On baš tebe šaki. Šaki sa kao bok. Da, ne. Dobro, mislim, evo, šta bi. Ja sam za rukovanje i bok. Da. Pa
možda bez pusa. Bez pusa? Da. Sama ruka? Čak možda Hagić. Prije bi Hagić nego pusu. Šta, nije Hagić intimniji nego pusa? Mislim da nije čak. Razmišljam. Ali kao Hag, ono kao prvi put se vidite. Da. Da, nekako je onak. Ma da, o, mislim, možda se ne vidite prvi put. Mislim, ono. Ruka i možda pusa ako osjetiš. Zagrlite se pa te izbode. Da, u leđa odmah. Da. A nije mi baš pusa za nekog kog vidim, možda, ako ga vidim prvi put u životu. Dobro. Okay. Poljubili smo se, pozdravili, sjeli smo. I sad, znaš, onaj awkward trenutak, mislim, zna biti awkward trenutak prije nek što dođe konobar. Kao, opener, kao, opener, kao, kak se to... da, okay, opener. Opener neki, da. Ono, icebreaker. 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 Kao, i, kao, i. Hladno je van. Znaš, onak kad krenuo vremenu priča. Kao, baš je danas steglo. Baš je danas vani. Minus tri je vani, da. Hladno je, hladno je. U ovom tramvaju s kojim smo došli, ova dobro zima. Znači, želimo naći nekakav taj dobar intro u date, da dati ljudima nešto, da kažu nešto opušteno. Kako si, dobro, jesi nervozan? Hvala ti što si odvojio vrijeme za... Hvala ti za ovaj predivan trenutak. Jesi uzbuđen? Ne, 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 ne. Jesi uzbuđen? Isuse, pa nisu Luna Park, ono. A možda ono kao, evo nas. Evo nas. Ha. U nas ovdje. I tako? I tako. Da, Isuse, ne, viš meni je okrovice. Meni je sad neugodno. Da, mi ljudima trebamo pomoć, meni je neugodno. Kao da sjednemo sad. Da, znači, ne znamo što drugo. Kao... Da, kako si proleo dan? Kako si putovao do tada? Znaš, ono kad te pitaju, kakav je bio let? Ne, ali tipa, i kak si proveo danas dan? Tako. Aha, kao, kak si... Kak je bilo na poslu? Ne, nemoj na poslu. Ja, možda ne zaposla. Jel su se našao sred jednog vikend? Isuse, to nismo definirali. Da, kad? Vikend, nemoj me poslije posla. Nemoj me poslije posla. Vikend opušteno. Je to da stignem oprat kosu, da se stignem sredit sve, kao. Ali okej, okay, poslije posla, on after work neki. Četvrtak, petak. After work cuga, 7. Ajde, after work cuga. Da. Znači, došla je s posla. Došla je s posla. Ok, ajde, idemo dobro nešto smisliti. Ono, možemo mi to. Znači, ajmo sjeli mi da je onda, da je vikend. Ajmo ta opcija da je vikend. Dobro, ajde. Okay. Kako si provio tjedan? Da, kako ti je bio tjedan? Kako ti je bio tjedan? Da. Tjedan svijetiš 25 godina. Kao ti je šest prvi? To je ok, kako je bio tjedan. Pa ću ono, ti čim se baviš, možda kao, gdje radiš? Pa malo, ono, to je okej. Okay. Razlika, ako se znate, ako se ne znam. Ne, nećemo odmah, nego kao, kaj ćemo pit? Kaj pijemo? Kaj pijemo, kao, ćemo alkohol, kavica, tu može biti razgovor neki. Aha, okay, kao, šta voliš? Da. Pa ja više volim onak gin tonic. Ne, ja viski. Znaš, ono, kao, da. Malo ga tu poznaš. Ma kreni ti tako s tim tjednu. Konobar. I da ručiš. Da. I onda vidiš, mislim da sad mi ne možemo baš predaleko. Da, znaš, možda će odmah doći kod na tipa, gdje smo došli nedavno, pa doslovno, bili smo na jednom odmoru. I ovoga došlo, približila sam se stolu, konobar je već došao, znači nisam sigurna. Za tobom. Da. Sam opušteno. Da. I opušteno je, nemaju odmah sad s nekim pitanjima teškim, nego kao ono, kaj ćemo pit? Tipa samo si još, kaj ima? Da, kaj ima, kaj jesi okej? Okay? Kaj ćemo pit? Da, hladno je, kositi. Da, tko si ti? Došao konobar. O, jako po meni bitna stvar je, tipa, ako je vikend i predvečer i ako ne podnosiš baš alkohol, znači moraš se staviti u glavi da se slušao da ne bi napio na prvom dejtu. Mm-hmm. Po meni je to jako, jako bitna stvar. Da, nemoj to raditi. Znači, ne želiš to raditi. Znači, okej, pit alkohol, ali stani nakon dva pića. Tako je. Po meni. Mislim, ako obje osobe idu ka tom da će se baš jako... Ne. Prvi date. Prvi date, da. Ne, okay. Nećemo. Da. Ne znaš se. A ne znaš se. Možeš... A šta ako ne... spontano onako? Ne, to mislim, znaš, ako baš krene. Krene. Jo, ali taj alkohol... Možete odvesti baš onako jako krivom smjeru, razumiješ? Baš šumu. Možete odvesti tamo, možda ni... Da, jer ti sam danas ne želiš biti. Ne, nemoj. Da, nemoj. Ostavi okay, to. Ukratko, alkohol. Ako ne podnosiš alkohol... Da, ako se pije alkohol, pije cuge, stop, i onda voda kao ne mogu i tako dalje. Dobro, da li neko piće sugerira nešto posebno ili ne? E da, to ono što, mislim smo to pričali u jednoj epizodi, kao naručit cura kao pivu, da ili ne, mislim kao da to uopće... Kao krigla pive. Kao krigla pive. Evo, zašto ne? Zašto bi to...
ako je to dio tvoje osobnosti, ako je to nešto što ti inače piješ, to meni je to fakat okej. Okay. Posebno je šak, dođeš sa nekakvim dekoltem, ispaš ako da je Oktoberfest, ali dobro. Da, ba, zapališ piva i dekoltem. Ne, ali al to je sad ono, to su ti stereotipi, to šta da, ako dođe neka super sređena, zgodna ženska, inak naruči pivu. Kriglogu. Dobro, ne baš... Žuja. Točeno. Točeno. Kao, zamisli da dođeš kao na dejti, kao ženska super sređena, i dođe konobar kao, ko imate točeno? Okej. Ne, ja na predniku kao obožava pivu i sam pivu. Imam osjećaj da to i dalje još kao neki... I to je ono, ne, meni to je toliko normalno, ja ne mogu zamisliti da ja ću čašu. A šta ako tip kao neki dođe, pa kad super tip i naruči neko šareno piće? A ona pivu. Sa slamkicom kao. A ona pivu. Ono obožava koktele neke šarene. Pa to puno pokazuje o tome, ono... Kako ona ruči kosmo. To se pokazuje o tebi, onak da se opušta. Ali, kužeš, ja sad ne znam šta to, jel mi sad kao oko, jel pića stvaraju svoju posebnu priču? Kao to sad... Pa sad pitam, da li stvarno, pričali smo o ovome, ko poziva na dejt? Pa ja sam rekao da postoje danas, jel, da se ruše te granice. Da. Ja isto imam kao, evo, imam super jednu priču. Bokana, sad ću spričati. Znači, bili su u hotelu za jednu novu godinu i naručili su piće. I ovaj konobar donosi jedno onako konkretni neki viski koktel. Onako, jel, muški. I donosi jedno šareno nekakvo onako koktel piće i naravno stavlja šareno pred nju, stavlja ovo pred... Ne. Ipak kao ispostavilo se da voli takva pića i da nema nikakve veze sa nužno s njegovom muškošću. Da, napredno, voli taj okus. Ok, da. Znači, kozmo. Mogu tipovi naručiti kao kozmo. Hugo. A kužiš? Kaj, zastala sam. Znaš kaj? Šta bi si pomislila? Kao, ovaj lik je brutalan. Znači, rušiš granice. Znači, frat je došao na motoru, vadi kacigu i naručuje kozmo. Ti kozmo, ti teret. A teret? No, šta je to? Šta teret? Krigla? Aha. Teretna. A mislim, kao, čudno je. Ali bi si mislila, a čovjek je toliko siguran u sebe, iskreni. Voli kozmo, popi kozmo. Budimo transparentni. Nekom će se svidjet, nekom ne. Nekom će to možda biti... Da, stvorila bi onako, aha, okej. Okay. A kao daću ti priliku. A šta tipa kao ona, ti naručiš Hugo i tip kaže, ja bi isto. Da, mislim malo, ali kao Hugo je fakat fino piće. Isto se užas, ne, fakat ne stvarat stereotipa prema piću. Ili na štrukani. Ali znači, jako zanimljivo. Ali kuša, onda bi tako ispalo da je onda isto piva ona gle u muškaraču koja je sjela pred mene. Evo, isto ti govorim. Kako je on naručio kozda. Ali kod muškaraca je uvijek to drugačije. I oni uvijek naje. Da, kao, nemoj ništa ruči. Naruči kavu s mlijekom, ono. Ako naruči šareno piće, barem nemoj suncobrančić, ono. Da, nemoj na slavku. Nemoj pina kolat. Da, dobro. E, a tipak su na ručku ili večeri, da li treba birat kao šta je? Znaš, ali nemoj hamburger možda na prvi dejt. Tipa, to je dosta nezgodno za jes, pa... to sve curi, pa nije baš ono. Nešto sa vilicom i nožem, a tak bi ja. Ja bi se tako, da. Ja nikad ne bi naručila hamburger na prvom dejtu. Nikad. Vok, da. Meni je super kako se na prvim dejtovima, ono kao, fakat, imaju maske. Znaš, ono, kao svi se pravi fini. A ne, a naša niko menadžer... Niko ne jede hamburgere, niko ne ide na WC, niko ne pije šarena pića. Kako se šlinim na WC na prvom dejtu? Pa kao ne, ono, svi smo imaginarna, onako, nekakva božanstvena bića na prvom dejtu. A, čuj. Na meninu naručiš najskuplje. Srednju. Da. Da, želiš pokazati srednje. Da nisi ni prejefti, ni preskup. Da si okej za održavanje. Da. Da. Da, kao nećeš. Neću te raskućit, neću te rast, da. Ali nisam baš ni tak jefti. Nećeš piletinu s pomforijem, nego ćeš teletinu pod pekom, sa, a to je malo skuplja. Nećeš hobotnicu. Neću hobotnicu, ali ću pastrvu. Baš pastrvu. Vok. Ali ću patku. Vok patka. Vok patka. Sa žuvijem povrće. Znači, ne vok piletina, vok patka. Patka onako, otvoren sam. Ono, skuplja sam. Da. Nisam piletina, ja sam već patka. Sam ti već patka. Da. Hrskava sam. Mislim, gledaj, ako ti znaš dobro jest hamburger, naruči hamburger, jak ti je to kao okej, fakat okej. Naruči pa... Postoji obavezno uveće. Čevapi s lukom kada luk jedemo. Jao, kud si otišla? Vok je malo problema. Vok zna biti pun luka.
Bog zna baš biti. A čekaj, ti planiraš kasnije nešto, pa onda... Pa gledaj, poljubac, okay, bar, ono, vidjet ćemo, ali kao... Ne ide taj date. Imaj na umu da nema, znaš, ono, da kao... Ispada možda? Da ne trebaš ništa jest. Kao rižine krekere. Kava s mlijekom, kažem ja. Pa da, ono, nisi se došla baš najest. To što si nešto pojel simbolično i onda ćemo ići. Simbolično. Razmišljam sada... Moj ražniče, pa da ima. Razmišljam sada da potaknemo temu cigareta i toga. Jao. Mislim, znači, to je na njima poslije. To je sad, sigurno, ako puši, sigurno neće na prvom dejtu ne pušit. Znači, nemojmo ulagati ljudima. A da? No, pa ima ljudi koji skrivaju to. A da? Duže. Stvarno? Pa sigurno. Kad pričamo o maskama. A to nam je okej? Ne. Nije nam to okej. Pa sad... A možda bi nekom to bio deal breaker, pa zato ljudi skrivaju. Ne, a možda je on spreman prestat pušit radi tebe. Znaš, ona, možda mu se ti sviđaš? Ne. Niko ne prestaje pušiti radi nekog drugog, samo radi sebe. Da, čuru. Znači, ako pušiš, puši na prvom dejtu. Odmah. Odmah da se zna. Bolje ako neko to ne može, prek toga preći ne može. Nije suđeno. Da. Šta onda sad radimo? Dobro, malo smo se ufurali, popili smo piće, e sad... Zagrijali smo atmosferu, dolazimo do pitanja, razgovora, intervjua. Interakcije. Da, samo nemoj da je intervju, to mi nije dobro. Da. Ja sam se bila razmišljala, znači, da li sam se kao vrtila, šta ću ga... Nikad u životu nisam otišla na date, a da sam se imala kao pitanja u glavi šta ću ga pitat. Ali uđe ti kao u naviku, kao iskustvo, ko razgovori za posao, kad ih puno obaviš, onda već znaš. A nisam baš bila na toliko dejtova. Već znaš sad... što treba kao pitati. Nisam baš puno dejtala ja, ali ovo, to malo kad sam išla, nisam imala... Na sreću upalilo ti vrlo dobro, brzo. Dobro, da li bi trebalo malo smisliti neka pitanja? Možda neke teme, čisto ako nastane tipa ona neugodna tišina koja se zna dogoditi, onda ti uletiš sa onom, šta? Jo, onda ćeš biti im stalno opterećen kao neugodnom tišinom i pitanjima. Ne, ali neugodna tišina je ono baš kao šutimo i ne znam kaj da pričam s tobom. Ima a ti ćeš onda šta kao imati tekicu pa samo da vidim malo koja pitanja. Ne, a to su tri ključna pitanja, onako uvijek imaš. Ono. Šta, koja ti je najdraža boja? Pa ne, ona pitanja, ono, spremena ona pitanja za takve... Koliko djece želiš? A čekaj sad ti kad kažeš ta awkward tišina, ono, jel to odmah kao, kao red alarm, ono? Možda nije, mislim, ne znate se još. Da. Znaš, uvijek ima onih dejtova gdje kaže se nismo stali priča, znači ono, 3 sata smo bili na dejtu, ono, nismo mogli prestati pričati. Mislim da nema pravila. Nema pravila? Nema pravila. Fakt, i ne znači da niste jedno za drugo ako se dogodi neugodna tišina. Ne bi ja to tako odpisala odmah. Ma ne, neugodna tišina, da, ovisi koliko ne ta neugodna tišina, nego onaj, jednostavno osjetiš tu neugodu na dejtu kad nije dobro. To nema pravila. Jer kao ako nastavite dalje, koliko će ti život još donijeti neugodna tišina, tako da sve okej. Okay. Ali te neugodne tišine postanu ugodne. Ugodne. Da. Baš je lijepo kad je tišina. Da, jako je lijepo. Što manje pričat, to je ljepše. Kad čuješ onaj zvuk tišina. Pa što je to dobro, kad više nema nikakvih pitanja. Kad si sve prošao, kad si došao do kraja tekice. Ja se ne bi pripremao, kao onak, ne znam, mislim... Ja sada bi razmislila, znaš što bi razmislila bi o pitanjima koje me stvarno zanimaju oko njega. A što tebe možda zanima? Tipa... Što ga veseli u životu, što ga faka čini iskreno sretnim. Da mene neko dođe na dejt i da pita što tebe veseli. Pa kaj to nije lijepo, iskreno. Kao, može račun, molim vas. Pa kao neoma odmah, ono, ne znam šta me još pa veseli. Pa srčan je, ne pa, znam. Pa okej, ali ono ti to tako postaviš kao što tebe, kao da moram biti onako pritisak, da moram biti vesel u životu. Aha, ne, a ti to tako... Pa da, kao, kao koji su ti možda hobi, tako, a neš... Jesi li ti sretna? Ne, što ti čini sretnim? Ono, što te veselim? Pa ne znam. Evo vidiš, znači jedno obično pitanje može odbiti prara odmah. Može otvoriti ono. I još ako si mi prije skomentirala šareno piće kao može račun, molim vas. Znači, viš kako možeš frajera uplašiti sa običnim pitanjem? Pa zato, ne samo frajera, nego osobu. Svako može drugačije protumačiti to pitanje. Kao to rastužuje možda. Kao nemoj to ono. To nećemo ono. Da. Ček se bojiš u životu. Mislim, a pitanje je isto koliko si prije se dopisivao. Ako si jako brzo dogovorio, onda imaš puno toga neotkriveno. Ako si ti se dopisivao 2 tjedna, 3 mjesec, pa onda... Mjesec za nas, ti se još prije neugodiš na dejt. Pa ne znam. Ali onda već znaš, već si upoznao, znaš da li trči, ne trči, da li ljengu za nije,
kužiš, da li se nečim bavi, da li, hej, pa se lete. Pitanju što te čini sretnim u životu. Mene isto, stvarno. Ne znam, meni to jako me onako... Govorit svi da nije problem, pitat što te čini. Da. Evo, pitajmo naše pratitelje, što molim oni vas, kažu. Jel bedak vas neko pita što vas uzmanjava? Ne, ali kako, pitanje kako to postaviš, onak... Ne znam, meni to onak kao pritisak da me to neko pita. Kao, što tebe uveseljava u životu? Šta bi ti još postavila pitanje ovak, kao savjetovala onak, kao dobro pitanje neko, ona za postaviti, ili ti Janček? Pa to što te veseli mi je dobro. Dobro. Da. Mislim, ne možda to biti tako dramatično. Da, ja bih pitao što voliš raditi u životu? To mi je bolje pitanje. Aha, aha. E, kaj? Da, okej. Okay. A, okej, okay, da. Nego što te veseli? Okej, okay, da. Pa, koja ti je najdraža stvar u tvom životu? Da, što najviše kao što voliš raditi? Eto, što najviše voliš? Što voliš ti? Ne, onak, što te čini sretnim? Da, okej, okay, malo je pre... Onak, kao kriza identiteta, kao. Tako okay, okay. Dakle, ja sad različam kao 35 godina ću i da sad idem na dejt, drugačije bi postavljala pitanje, drugačije me. Znaš, onda se mislim kao... Da li bi mu postavila kao koji je cilj u životu? Znači, ne. Suse, ne, Bože. Ne, ne, ne. A znaš, ono, kao imam si odmah neke stvari koje se želim iskristalizirati i da ono želim s tobom dalje, ali fakat ne. Ono, ali oprosti, zašto bi na prvom dejtu morala odmah skužiti da nešto ide dalje? Istina. Da. Pa zašto ne bi odradila 3 dejta, a ne šta ti na prvom dejtu odmah checklistu i... Da, kao, da, spozam se. Može ti biti vibe... Ja bih fakat bila fail u dejtu. Pa sam to htjela reći. Prvi dejt je vibe check. E, ali hoću ti reći da može biti pol-pol. Ne mora, možeš biti onak kao... Okej, mi je bilo, nije mi bio kao nešto super vibe. Da. Bilo je nekakvih kao onak neki okrut moment, ali kao daću priliku. Da. Možda vibe bude bolji. Što bi morao znači, napraviti. Znači, fakt se može stvar, možeš ti biti malo loš, može te boli glad. Znači, znaš, ono, možda na tom dejtu ne možeš dati 100% sebe. Da. A htio bi. Ono, daj mi priliku još. Da. A te neke malo ozbiljnije stvari, ja pusti to za nekad. Ne. Da. Baš ono, gdje se vidiš za 5 godina. Kao. Gdje nas vidiš? Gdje nas? Imaš li muško ja i žensko ime djeteta? Odavno. Da, koliko djece bih htjela imati? Koliko si se dobar s mamom? Kao? Da li planiraš u naredni 3 godine napredovat na poslu? Ideš li na terapiju? I zašto ne ideš? Koliko često tražiš povišicu na poslu? Imaš li neko zdravstveno stanje koje nisi tijekom komunikacije otkrio? Ima li tvoja obitelj povijest bolesti? Ima li tvoja obitelj povijest mentalnih poremećaja? Koja su ti najveća žaljenja u životu? Zamisli, za čim ja se žališ u životu? Sve više žališ. Kao misliš li da je tvoj život u 35. gotov? Da. I si sretan s tim gdje si sad? Da li misliš da si se ostvario? Jesi ti ostvarena osoba? Wow. I zato, kad sam rekao ovo pitanje što te čini sretnim, meni je to bilo. Da, a tebi je to... Ja nisam ostvarena kao nemam nešto što me čini sretnašo. Pitali smo vas, znači kad smo već sad kod pitanja koje nikako ne smiješ pitati na dejtu. To jest, pitali smo ljude koje... Pitali smo ljude koje su to bila pitanja koje ste dobili na prvom dejtu. Najneugodnija. Najneugodnija da niste očekivali, pa pročitajmo, krenimo. Dakle, koliko imaš kila? 37. Kao cca. Sam čekaj. Ali u kojem kontekstu? Molim? Ali zašto bi te neko to pitao? Kako uopće misliš u kojem kontekstu? Čekaj, ali je li to žena ili tip? Žena? Ali kakve veze ima? Žena? Možda je rekla da je profesionalna kao olimpijska dizačica utega. I onda, super, u kojoj ste kategoriji? Koliko imaš kila? Ne. Dobro, ako si baš ono kao neki, jesi poluteškaš, teškaš. Evo ti druga, isto. Koliko kilograma imaš? Inače sam sa jačim oblinama, nije baš bilo ugodno. Znači dno. Znači dno. To, znači ne. Koliko ste puta pravili po telopogu? A čemu sam bilo? Jedno je visina, drugo su kile. Ne, ovo je širina, ovo je visina. Nemoj me. Ne. Onda... Dobro je čovjek rekao. Ma jesi ti normalan? Dobro je rekao. Kako veze ima visina i debljina? Znaš što ću ti reći? Mene su znali nekad pitati koliko si visoka. I onda sam ja nekad znala pomisliti... previsno. Kao, ili ti sad misliš da sam ja jako visoka, pa me zato pitaš koliko si visoka. Zato, a s kilama je možda malo osjetljivije, jer ljudi imaju osjetljivije. Pa to osjetljivije. Pa daješ mi znanje, ono, koliko imaš kila. Kakve veze ima to? Osjeća tu veđena koja je kao malo niži?
Zato što je jako velika fama oko... Ja mislim da bi trebali presad, previše se toliko fokusirati na fizički izgled. Znači, ali možda neko... Rekla da bi visinu htjela pa, saznat. Ali to, je, to nije toliko povezano s fizičkim, nego onak taj neki feeling. Kažem, visoka sam i voljela bi da je on... Ja to bolje bi se osjećala nekako. Fizički. Ali ako si toliko brutalan i super si lik i onak muževan si, budi niži. Ali ima gro parova koji je frajer niži od cure. Tako je. Sceniraju... Ja hoću znači reći da... Jako puno. Ajmo si ne lagat. Fizički izgled je bitan. Pa meni je osobno. Bitan je, ali to... nije presudan. A nije presudan. Nije presudan, da. Bitan, ali nije presudan. Zašto onda pitat neko koliko imaš kilak? Ne, nije ne, bitno. Ne pitat, ne pitat. Sad smo pričali tipa da, da si u komunikaciji s nekim. Sad pričamo, pričali smo o visini prije dejta. Kao da ono. Znaš znat. Pa smo onda to usporedili, pa ako ti njega pitaš... Ma znaš šta ću vam ja reći? Ja ne bi nikad pitala dok se kao, ako se dopisujemo, ne znamo se, ne bi ga pitala, nego bi otišla i išla bi vidjeti jednostavno. Da, ono, jebi ga, mislim. Jer mi nije samo bitno koliko je visok, nego i vibe i sve ostalo. Malo zakasneš na date pa pogledaš iz daljine, pa se stigneš oko te. Da, da. Kužiš. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Sada pitam vam. Wow. Ovo je diskusija, evo nas natrag. Evo, we're back in the game. Možeš nam platiti pomfri? Ja sam upravo izgubio 100 kuna po putu. A dobro, pa možda lakša, možda i ne, to mi je vrlo okej. Okay. Ti drži plata. Tih 100 kuna ovako. Aha, drži. Ovako, on je pitao curu, valjda... Eurima smo sad, by the way. Koji bi si sama kupila... da nisam valjda tolika sponzoruša da padam na skupe aute koje bi si sama kupila da osvojim na lotu. E, to je ono pitanje... Šta bi osvojio na lotu, koje je jako važno pitanje. Što bi osvojio? Pare bih htio osvojiti na lotu. Ovako, znači ona je, ja pretpostavljam da je išla na dejtu gdje on ju pitao da osvoji na lotu, što bi aha napravila, ona bi rekla da bi se kupila nekakav brutalan valjda auto. I onda on joj rekao kao pa nije valjda, nisi valjda toliko sponzoruša da padeš na skupe auto. Ako sam dobro shvatila, Zaka je on to tak zaključio? Znači osvojila je gro pare, kupila bi se dobar auto. Zaka je onda odmah sponzoruša? Dobro sam skušala, da. Ne, ona samo želi skupiti. Pa zato mi je frajer budala. Zato što je žena, pa eto zato da je muškarac rekao želim skupi auto, rekao bi ti si frajer. Ista stvar. Aha, na prvom spoju, s koliko si frajera spavala i kad si zadnji put imala spolni odnos? Baš na prvom dejtu. To je možda pitala mama koja je s njim išla na dejt. Na prvom dejtu pitati s koliko si frajera spavala? Ne, ne, ne. I kad si zadnji put imala, kad si zadnji put seksala? Ja predlažem da ostanemo u sadašnjosti. O, kao ovo je full iz prošlosti? Da, nekako... Povući će se to pitanje. Kad tad, fajn, ali na prvom dejtu, ajde upozne mene sad kakva da, sam sad osoba. Da, ja sam ovo pitanje full iz prošlosti, ali kao u 21. stoljeću ljudi. Aha, da. Da, da, da. Da, onako. Kao, ne. Kakvih ti imaš psihičkih problema? Možda na prvom dejtu, prvo su se posvađali već na prvom dejtu, pa kao... Ne, mislim da vjerojatno ovako pitao da li imaš neki psihički problem. A da imaš, da li bi rekao u tom trenu? Pa kao, borim se s depresijom. Ja sam bipolaran. Pa ne, ali da li bi... Ajde, sad kad me već to pita... Da li bi rekla? Da, ne znam da li bi rekla kao... Pa mislim, ne ima, rekla... imam nekakvih... Ne bi rekla jeste toga sramiš ili ne bi rekla zato što ne želiš reći osobi koji si tek upoznala? Ne, nije mi problem reći pa da idem na terapije, ali kao imam nekakve izazove u životu s kojima se i onda se uz terapije to želim pomoć. Ali, znači da mi pita da li imam nekih psihičkih problema... You kill the vibe. The vibe is da. Dead. Da, kao... kao tipa treći date, drugi date, nemoj baš... Prvi dej. Ej, ali nemaš uopće pitati da imaš psihičkih problema. A znaš pa kad se pročitala mi je bude... Znaš ono... Pa mislim kao svi imamo neke svi probleme. Smo svi smo ludi. Da. Pa mi kao... Malo mi je edgy mi je to pitanje. Iz dana od dana su sve mučni ono. Da. Što misliš o terapiji? Što misliš o terapiji? A ne, kad tebe to pita, ti pitaš imaš li ti? A ti? Od 1 do 10, koliko si... Isuse, da li sam ušla u menopauzu? Ili ti ga, možeš li još uvijek imati djeca? A mislim, gle, ako već pita da li je ušlo u menopauzu, mislim da je već onda fakat rubno da ima djecu. Mislim, to onda je evidentno. Pa neš pitati... Pa neko može ući u menopauzu sa 45, sa 50, sa... Pa dobro, baš s 50 ulazi... nećeš imati djete. Mislim, okej, on je izvaredni slučaj koji imaju, pa mislim... Ne bi baš dobro, ali... Znači, ne možeš pitati nekog kisi ušlo u menu pauzu. Ako želiš saznat da li želi ima djecu ili može ima djecu, što god možeš da pitati puno ljepše. Je bilo vruće, pa je kao tio biti
Smiješan. Evo, opet imamo... možda ona kao imala hot flashes, pa kao, okay, sam išao na pauzu. Da, ne. Ali bi voljela raspraviti o pitanju, sam kad ovo to završimo, o broju djeca i kao djece na prvom dejtu. Znači, imamo pitanje, hoćemo preći na stvar. A to kao, je pitao, a ne znam sad šta. Hoćemo preći na stvar, da li je to seks? Ne, ja bih možda, da li smo si okej? Da. Kao, da li si šmekamo? Aha, kao. Kao da li... Ajmo to malo prokomentirati sad. A to mi je fora. A kao cool, ali onako prerano je možda. Pa tako, ovak sad simpatično se to iskomunicirati možda. Koliko još kila trebaš skinut? Ma mislim, date je gotovo. Ne, ali čekaj. Možda je ona pričala o tome kak je u procesu mršavljenja, pa onda ju pita kao, dobro. Koliko još planiraš skinuti ali kila? Ali vidiš da je nju to povrijedila ili napisala to? Da, da. Užiš. Isto koliko kilograma imaš, znači kaj se znači, koja pita baš kilograma voli. Na prvom dejtu? Ekipa voli. Ja predlažem da na svakom prvom dejtu prvo vaganje. Na ulasku u restoran. Danas ima oni tankih, vrlo laganih vaga. Ti kao... iz torbe. I molim te, samo stani. Ne. Čekaj, doći. Doći ćemo. Sad smo završili. Koliko ti zarađuju roditelji? Zašto? Kakve vi... Pa da vidi koliko ćemo ostaviti poslije. Je li ima kakvog nasljeda? Znači, idi s tog dejta. Bježi momentalno. Tko ti je radio sise i usne, prirodno je, a prirodno je oboje. Kao, ima prirodna, on ju je pitao kao ko ti je radio sise i usne. Zato što bi on sišao napraviti sise i usne, pa mu je bitno ko je radio... E, ali jel, to ne znam. Daj mi recite kako bi vi u tim situacijama reagirao. Aha, pa ne, ja bih samo rekla, neprirodno je kao, ono, it's mine. Da, ja bih mu odgovorila, ali ne znam da li... Ali uzem u obzir to pitanje. Da, da. Ono, kao na... ustali, hvala lijepo. Ne bi ustala, ali ne bi više to ponovila. Pa ne bi skroz tako odmah isključila, ali ne bi. Ajde, zašto? Ne bi. Pa kaj, zato što ono, frajeri znaju tak bubnut razne stvari i možda se malo zaletit s pitanjima. To baš gledamo u brak na prvu na RTL-u sad. Mm-hmm. Hoćeš reći kad da ti to Luka pitao na dejtu? Ne, nije. Nije imao nikakvih awkward pitanja. Ne, on je samo cijeli bio awkward. Nije bio awkward, bio full fokusiran. Ona. Si došla s motorom? Da. Mm-hmm. Jel te pitao da li hoćete da te provoza? Odmah. Ne. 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 Pa nisi ti sam tako. Tu kartu. Ne. Kaj sam pio? Koje piće? Pio? Jesi ti platio? Kolu je pio zato što... Da, zato što... Bilo ti je zadovoljstvo. Nisi pio šareno pićence. To pitanje oko djece. Ja sam recimo s Lukom pričala to na prvom dejtu. Nekako smo spomenuli i obitelj i to sve skupa. I nama je to nekako došlo prirodno da spomenemo. Ako dođe prirodno, da. Okay. Da, došlo je prirodno. Fakat nemoj forsat kao Isus. Znači, a čekaj, recimo sad odem na dejt. Na primjer... 30 nešto. Ali dobro, nekim... Ja tebe kužim, ali zašto mi u 30-ima s tim dejtovima imamo osjećaj kao da ono na svakom dejtu čujemo onaj zvuk odbrojavanja sata, kao evo nas korak do smrti. Ja ne vidim problem sa pitanjem ono, jel bi voljela imati djecu. Meni to jako uozbilji. I da li bi voljela... Da, okej. Okay. Kužim, ali meni sad, kad sam išla na dejt sad 31 godinu, 31, meni to bilo ono bitno i htjela sam sad idućeg frajera naći nekog ko se vidi u budućnosti s obitelji. I to mi je bilo dosta bitno. I to je fakat okej, okay, ali možda ne za prvi dejt. Možda je to neko pitanje... Ne sad ono, zaljubiš se u nekog, pa onda to postaviš. Da. Ali onako, daj pusti, taj prvi da je zabavan. Dajmo popust. Da. Zašto taj pritisak da moraš znati ili to ide negdje? Odmah ste pitan, ti daješ gubi nekakvu se ta neka... konačnost. Jel to idemo ili ne idemo? Gubi se neka magija. Da, a šta ako bude samo super prvi dejt, pa nigdje ni ne ode? Da. Čak i ne možemo uživati u tom prvom dejtu. Da, nije to bilo, kažem, ako je to nekako opušteno, ako je to prirodno došlo nekakvom razvoru, meni to okay. Razumijem vas. Da bi vas uznemirala ta pitanja, mene osobno ne bi. Meni je to vrlo okej, okay, ako me pita odak želi. Pitanje ko da li si isplatio posmrtnu pripomoć, ono, da znam da nisi na teret. Pa mislim, nije problem, pitanje ko pitanje, znači, vrlo je normalno da ljudi to žele znati. Meni je samo problem što se malo ta neka doza ozbiljnosti onda uvuče u nešto što bi trebalo po mene biti opušteno okay, i kao, ajmo se upoznat. Ako je kod njima došlo spontano, pa ne... Da, ja ne basud, ako sad. Ne baskil, onda je okej, okay, ali koji kao isforsat. Da. Da, okej, okay, ako sad onak iz vedra neba si izvuko to pita. E, a ne misliš od djeca? Ako pričate, pa ne,
ako ne pričate o sebi, ako ne dođe to spontano, nego onak sam nemoj to isforsati. Da, okay, da. Koliko si teška ovaj. I želiš. Kaže, mene osobno ne bi uplašalo, treba imati u obzir tipa vas dvoje kojima bi to možda plašalo prvo pitanje onak na dejtu. Da. Treba imati u obzir, uzeti u obzir u obzir i takve... Na, da, tipa malo. Ono, da li ti je mama dobila... Sve ćemo ovo sad dogovoriti. Da, da. Pokaži mi sliku svoje mame da. Sada da vidim sada. Kako ćeš ti izgledati. Da li ti stariš dostojanstveno? Okej, okay, da li smo još nešto... Aha, ne, to smo prošli smo. Okej, okay, sada smo... Ma, idemo prema... Super je date išao i... Buda, dođi ovdje. Dođi, Buda. Dođi ovdje, ajde. A šta je bilo? A ti si zakašen. Dobro i super, ide, date ide super, ali date može ići i ne super. Ne, ovako, imamo sad dvije situacije. Došli smo pred kraj dejta. Ali imamo... čak ne je nužno pred kraj dejta. Može pol dejta biti da skušiš aha, da to okay. Je. Došli smo do sredine dejta i sad imamo dvije situacije. Skužili smo, znači ja više ne mogu, znači ovo fakat nije dobro ono, i ne da mislim. Koliko sam teška ili teža. I može biti vrh. Ko šta radim u životu, šta me veseli kao meni ovo tumači, ja ne vram. Ja ne vram. Jako je. Znači ovo fakat ne ide. Idemo sad znači podijeliti dvije situacije. Račvamo ja sada. Ja moram jedan TikTok poslati gdje se ženska snimala u Njujorku na prvom dejtu. Okay. Znači moram vam to poslati. Snimala se. Znači mi poslao, ovo to što sam mi poslao, što je kontrolirao naručivo umjesto nje i to. Da, da, da. Možda čekirala. Kao, ne, ja ću ti reći to ćeš naručiti. Onda kad je kao htjela popiti čašu vina, onda je rekao, to ti je malo previše kalorije, što ne. Da, da, da. Događa se, to ja vjerujem da ima takve situacije, sigurno. Hoću reći, može se date račvati u dva dijela. Znači idemo... Sad u onaj dio kad fakat nije dobra na dejtu i kao kaj sad? Kao znači, date ide niz padinu. Jeste imali kad takav date? Da. Onak, ovo je, jesi. Da, jesi. Da. Kao pakiraj skužiš se i idemo. I kao, šta si? Jesi pa skužiš, izgurala? Lijepo to privedeš svome kraju. Hvala lijepa. Ali nakon koliko je okej privesti kraju, znači kad je fakat loše? Pa mislim ne privedeš sad ono, nisam možda forsala sad kraj, ali ono, nakon sati pol, tipa ono, šta? Stalno priča. Je, mislim, dugo. Pa, dugo se izgurala. Pa ono, kao želiš da ono, dat priliku, možda je do tebe, ono, možda si neš zabri... Kao, da, ono, sad ti kao... Kad vidiš da traje, ono, priča, nikako povijestu kraj. Ka, hladi ti, najde, kao, znaš, treba bi... Ispričaš ja nešto, ti samo jedi. Pričaj i jedi. Ne smeta mi puno, mislim slobodno. Ti? Jesi isto ti izgura ili si onak kao sam? Kao ubrzo to nekako. A je, sjećam znači ubrzo, da. Ubrzaš kao. Okej. Okay. Ubrzo. Imam... I have a thing. Iskrsnulo je ili... Ne, iskrsnulo, imam nešto. Imaš kao, nešto, okej. Okay. Nisam mogao to otkazati, ono, a tio sam baš da se vidimo. Dobro, ako je baš da, loše. Okej. Okay, imaš emergency nekakav, kao, dogovorimo emergency se da te nazovem. Ja ne znam, ja kužim to, ono... Ali mislim da se to ne može dobro. Mislim da je to toliko fake da to bude awkward, ono totalno. Naša fake. Pukati vodenjak. Da. Znači, kako te razgovor izgleda? Naša, sorry. Konobar, čupu, samo diši. Ili se digneš od stola, kao zazvonite telefon, digneš se od stola i glumiš tamo. Znači, ili kao sa strane glumiš uznevjereno, kao onak ne možeš rovat da se to događa. Pričaš, ne... Da. Ma nema, samo u jednom trenu pitaš. Oćemo? Da. Mi smo odrasli ljudi, mi više ne moramo... Oćemo lagano. Hoćemo zatražiti račun, hoćemo tražiti... A možeš kao iskreno reći, oh, fakat ne funkcionira, možemo zatražiti. To bi bilo super. Odrasli su uvijek. Tira, da. Molim. Kao... Da. Kao ne znam, jel ti osjećaš ja kao sam, ja, ali ovo ja ne ide. Ja sam ja čak jednom to i rekao, čak nisam bio odrasli. A čekaj, a šta ako on kaže, isto se meni je predobro? A sorry. Ne ide. Trudio sam se, ali... Htio sam da ide. Znači, fakat bi to mogo napraviti. Pa mogo bi. Fakat bi mogo. Sad u ovim godinama ili prije? Sad posebno u ovim godinama. Nemamo vremena više, kao. Ja mislim da to nikada ne mogu napraviti. Raj scene. Šta? Pa. O, još bolje. Još bolje. Ja se brže pokupiš do sola. I odeš. Kao e, ko plaća? Ko plaća u toj situaciji? Ja. Taj koji odlastaje. Da, ko odlazi kao, prvi, taj plaća. Nikaka ono da se javlja, pa kao... Da, dužan si mi. Ajmo, opet. Ne idemo. Čist račun. Ne vidimo se više nikad. Godjan. Da, ali... Ili još bolje odeš na WC i odmah kažeš račune sređen. Podmireno je. Ok, a ako nije tako kritično i onak... Kao cijediš.
Ne, kao onako okej, okay, a onak znaš da nećeš ići na drugi date. A onda okej, okay, ako ti osoba, ako je fakat osoba, da, ali, okay, i nećeš ga kao pogledati. Da li onda na kraju onak lažeš o dojmu date-a, kao, a bilo je dobro, ono, kao, lijepa je divno. Ja bih rekao da sve ovisi o osobe. Da. Ako je onak baš nekakva krinđara osoba, mislim, ne trebaš nikom biti. Znači, meni je bilo loša, nije bilo super i ona meni kaže, fakat je super, bilo, ćemo se vidjeti. Ne bi povrijedio. Hoćemo se vidjeti na drugom dejtu? Pa čućemo se. Čućemo se. Čućemo se. Javit ću te sve. Da, čućemo se. Sutra baš idem na taj poslovni put, pa zato je moram i ranije doma. Okay. Baš lažeš o poslovnom putu. Pa da, kao sutra i... Znači, jedno sam kaže, ok, čućemo se, vidjet ćemo. A kad? Kad? Čućemo, poslat ću ti poruku. Kad ćeš ćemo? Doma ili na putu u 17? Kad ćeš mi se javiti opet? Ok, i dobro, on kaže, ok, može, može, i sad ti trebaš sastaviti. Možemo. A, da. I kako se glasi ta poruka kad dođeš doma, kao da mu fakat kažeš? Mislim, fakat glasi da se javila. Ne kažeš. A ne kažeš uopće? Ne javiš se. Možda i on skuži u tramvaju do doma. Da. Dobro, ali on ti posla poruku... Kad se vidimo ponovo... Da li ćeš ghostat? I onda mu... Nećeš ghostat. Nećeš ghostat. Zašto? Ne. Nemoj ghostat. Nećeš sin. Nemoj sin. To je ružno. To... Možeš odgovorit na tu poruku. Odgovorit čovjeku na poruku. Ali ljudi kojima je fakat... Ali zar nije neugodnije kad ti se neko samo prestane javljati? O, vjerujem, ima ljudi koji to rade. Znam da ima, ali što to nije onak ružno. Pa napiši yes. Lijepu neki, poruku. Može neki gif. Gle, sorry, ono, super si osoba. It's not you. Što vi kažete? Da. Blokiraš? Evo, oblokiram. A ti? A baš ono, ti ne bi odgovorio. I ugasio bi status na WhatsAppu da se vidi kad si zadnji online. Evo ti. Znaš što ne moš jednostavno reći sorry, ali... Ne, ljudima je nekim neugodno. A? To ne dočeka. Treba imati obzir. A šta ako je dobro? Ako je dobro? Ako je dobro? Ako je dobro, šta onda? Da li naručujemo još jednu sliku? Da li ideš dalje? Završavaš? Pa ideš možda dalje. Postoje dvije opcije. Da, ako je brutalno, ideš dalje. Ali ako ne ideš dalje, onda... Ok, ajde šta ako ideš dalje? Znači, ako... I šta znači? Prvo, ako ne ideš dalje. Ajde, ako ne ideš dalje, kraće. Kao okay. Super, ali fakat moraš ići negdje. Moram ići, I have a thing. Da. Čujemo se. Čujemo se. Javim ti se na WhatsApp. Da. Da. Laku noć. Poljubac, ne ja. Poljubac. Ja, tipa, ja mislim da si stigla ili stigo doma da znam da si... Nice, cute, nice. Okay. Lijepo mi je to. Da. I lijepa mi je poruka nakon dejta, bilo mi je lijepo. Da. Što meni Luka nikad nije poslao, dobro? Dobro, Luka. Jer je on zaspo. Bumo njega slobili, gledaj. Zaspo je, znači frajer je došao doma i zaspo i nije mi napisao nikad. Pa bilo je tak izmoren, bio tak i bilo dobro. Zaljubio se i ljubav ga izmorila. Da, izmorila, znači istrpila sam, izmoždila. Pa sa svojim pitanjima, koliko djece hoćeš i ono... Šta voliš u životu? Šta te veseli, jesi li se ostvario, evo te ja bi zaspo. Pustit se na prvom dejtu, ne, ja možda ne, ja ne bi, nisam. Šta? Ali ne isključujem. Kao ako je jebano? Da. Ma od. Ako je jebano? Odmah. Da. Okej. Okay. A šta ako... To ti nakon, puno govori o kakve... Šta ako nakon trećeg dejta shvatiš da je centrifuga? A da se, ne, poljubac se da popraviti. Znači, loše ljubljenje se da popraviti. Ne, ali neke se fakat ne ide. Pa dobro, ako ne ide, da. Ali neke se možda daju. Ne znam baš. Ja mislim da to stvar kompatibilnosti dvije osobe. Možda... Znaš, dvije centrifuge, deri burad. Aha, okej. Okay. Ali ja te ne mislim to. Daj ti meni avatar moment. Ajmo mi uštekat naše repove u ono drvo pa da vidimo da li to funkcionira ili ne. Da. Kao. Pa meni je dobar poljubac, pa dobro nećeš... Ali će, ajmo to malo prokomentirati. Gledaj, meni je super što se mi nismo poljubili na prvom dejtu, ali je ostavilo to za drugi... Onak. Sad, ono, stavio sam, uzeš kravu, ono, nepotrebno. Jel, znaš, ono, to ljubljenje sad, znaš, može to biti onak koliko dugo, onda odvede opet u neku drugu krajnost. Okej mi je, ali meni je bilo bolje što nismo. Slađe je. Da. Tipa, ako je nešto, ako te ponese trenutak, vani ste klub, nešto, okej. Okay. Istina, da, ovisno. Luka, što ali ovak je? Nešto malo mirni, jel mogu reći do njega? Kraja? Ja sam voditelj ovaj, su voditelj, ne Luka Carovina. Da pače, nek sjedno, zvučite čovjek. Da, zvučite, dajte mu bubicu, nek sjedna. Što si ga htio pitati? Da li on htio poljubiti? A, sorry, da, dobro pitanje. Nije, da. Zašto? Aha, htio si kad ćeš ju poljubiti da to bude kak spada. Naravno da sad lažu ljudi, ali dobro. Bilo mu je neugodno. Neugodno mu je bilo. Nikad se ne ljubi na prvom dejtu. Zašto?
a nikad ne znaš jel možeš jebati stik. Pa dobro. To je ono što ja kažem. Daš, dobro, treba ostaviti taj jedan malo... Stavi istika, vi ćemo u 40-ima. Ne, kuha. Nek se to sad kuha. Možda i ako full želiš, pusti. Ostavi za sutra. Pusti. Ja nije, nemojte, sad će ljudi koji se žele ljubit će osjećat se da su loši. Ma ne, pa... Svi se žele ljubit, napravim, da ak je dobar. Ak je neki ak je moment, pa neću sad ono suzdržavati su se ne, jer to je moje pravilo. A šta ako on krene? Pusti. Ako on, pa mislim, ako on krene. Izmaknut pa obraz, onaj okrut moment. Ili ako on krene. A dobro, nećeš baš sad ono, a sviđati se, a nećeš onda baš to. A nećeš odbit. A ti se sviđa. Da, moraš onda. Ne, ostavim ovo za drugi. Onda moraš, ali nemoj da to baš potraje. Da, kao. Ti to pretvori u poljubac. Tako je. Gdje se ide dalje? Znači, bili ste na cugi. Da. Ajmo dalje. Da. Znam gdje se ne ide dalje. Gdje? Doma? Doma se ne ide. A zašto ne? Nemoj. Nek se kupa. Ne? Da, ako ne ideš poljubac, ne ideš onda ni... Tako je. Ne, ali ako si dao poljubac. Aha, dao da, se poljubac. Nemoj. Ma. Nemoj. Ma možeš, skuhaj do kraja. Nemoj. Ako osjećaš. Ovisno isto šta želiš od tog dejta. Tak ti je samo do nekakve ono kao... Ne? Možeš odmah otkriti karte na prvom dejtu. Nije pravila. Pa ima situacije gdje su ljudi iz seksa na prvom dejtu. Znaš šta, to je... U brakovi ali, 25 nemoj godina. Nemoj sve odmah. Znaš šta, daj nemoj si sve odmah. Da. Nema to veze sad s ovim, ajme, šta će on misliti o tebi, da li si ti, znaš, ona koja a voli... A vi se da... doživljavate ko poklon koji treba godinu odmjetavati. Da, ali... Da, ja to dobro reći. Ali meni je zanimljivije. Meni isto zanimljivije. Tebi, meni ali njemu nije. On bi htio. Bojit ćemo zanimljivije. Komentirala ako na... Si. Šta smo još sad rekli? Plaćanje? Ako date, ko plaća? A ko zove taj plaća? Ja ko rekla. Zove taj plaća? Nisam, da. Ne, pa... Pa nije, što žena pozvala. Ne, žena je pozvala, možda ne. Možda ga ti znam. Ovako. Šta ću ti ja reći? Ajde. Po osjećaju. Ja volim da on izvadi evo prvi. Ga. Da, ja svoj, volim. Ja, da, ne, ja ću da. Ja volim da on, ne znam zašto sam vjerojatno tu. Tu sam, do, inače nisam tradicionalna jako, ali ja volim da naravno, on pravi... Gledaš koju ima karticu? Ne. Ne, dobro. Ne. Ne. Da, ne, nije bileš, ne. Nije crni. A treba on. Ja ne znam. Da sam ja pozvala, pa kao ja plaćam. Ne. Ne. Ja ću ovo, ti ćeš, znaš, ne, no, ja ćeš sve, da. Ok, ali da li ćeš u situaciji tipa ti si pozvala? Da li ćeš ti uopće ponuditi ili uopće nećeš ponuditi? Pa ponudit ću. Kao ne, kao budem ja i onda on kaže ne, ja ću, ti kažeš onda okej. Okay. Ja šutim. A ti ćeš baš šutit? Da. Iako si pozvala, baš šutit. Pa mislim, barem kako smo komentirali 2019. davne. Kreneš. Lagano se računa. Lagano se primi. I onda on kaže ne, a ti kao opće se ne trudiš. A mislim da onako... Kaj? A ništa, platiš, šta? Da. Ah, ostaće mi malo onak, ali će biti, oh, da, gora kokus. Ne, ako je naručio pivu još je dobro, ali ako je naručio šareno piće. To je stvarno lijepo, to je stvar onak nekakvog... Jel to bonton? Ne znam jel bonton, ali... Ne znam da li je to bonton. Ne, bonton je kao... Jednostavno je lijepo da ti frajer plati cugu, prvu. Da. A onda, ako idete kasnije dalje, onda ti, naravno, nećeš mu biti na grbači, kako smo znali. Da. E, jel dolaziš kao na prvi dejt sa kao ružom? Nemoj, molim Isus te. Isus Bože, da li, nemoj. Da li kupuješ kad nadođu? Nemoj to raditi. Nemoj. Nemoj to raditi. Ne. Kao, ne. Evo, možda... Ali viš kakve smo. Možda bi ženima to bilo... Wow, možda bi neki predim. Ne želite da vam kao kupi tu ružu, ali kad je račun, mobu nas plaća. Ja ne mogu te. Ne mogu to. To mi je tak nekak na prvu ono. Ono ružje. Ja bi se toliko skrinđala, ljudi moji. Ja bi se toliko skrinđala. Baš je krinči. Da. Ali čekaj, zakaj je to sad krinč? E, kužiš. Pa tako i mi imamo problem. Pa, mi imamo ukratko, problem. Na kraju ove epizode shvatili smo gdje je problem. Neko drugo cvijeće, tulipan. Kao da, tipa, jel problemu po cvjetnom? Da. Šta je, evo, stane, polsko cvijeće da kupim. Molim vas, buket tulipana. I ti to furaš onda. Užasno sam. Ja volim, meni moj dečko zna iznenaditi, donese mi cvijeće ovak doma, ali nema mi na dejtu. Nemoj mi na dejtu. Kasnije mi kupi cvijeće. Možda tipa, nemoj... da, drugi dan te ja pozovem kod sebe doma, da, okay, dođi mi sa cvijećem. Ljećem, znači super. Predivno. Ali kao... nema mi na dejtu da, cvijeće. Nemoj da sad hodam po tom gradu i nosim tu ružu. Jao, ne. Ne. Ne, ali meni to onako odmah, ja kad vidim žensku koja hoda s tipom s tom ružom, onak znam nam da on želi
šta želi. Znaš na kojem su dejtu. Znači, krinđan, to ne mogu opis za Boga sa krinđan kad vidim to. Rađe platit sori, nego ruku. Ali pak, evo to smo. Evo, grozne smo. Grozne. Evo, daj nam napišite, je li to samo nama krinđ ili to generalno krinđ? Mislim, ja ne želim da te žene koje prodaju ruže ostanu bez svojih primanja, ono fakat... Da. Ukratko, žene ste sad raskućili. Nakon ovog prestaje. Ej, ljudi, to je samo da nije imena. Možda postoji neka situacija kad je to okej. Okay. Dobro. Eto, sve ljudi, sretno Valentinovo. Sve najbolje. Sve najbolje. Vidimo se. Ljudi, hvala vam na gledanju. Pusa, čao, bok. Bye.